Dobrodošli u moj novi video. Danas radimo vežbe sa loptom za jogu. Pa da počnemo. Inače, ovu loptu sam dobila na poklon od svoje najbolje drugarice i ovim putem htjela bih da joj se zahvalim, jer iako se družimo toliko godina, ona i dalje zna da me uveseli i usreći. Prva vežba. Stanite na loptu. Početni položaj je ovakav. I vežbu radimo tako što povlačimo noge ka grudima i tako 15 puta. Možemo da počnemo. Evo druga vežba. Druga vežba. Lecite na leđa i loptu držite između nogu. I radimo leg lift, znači obe noge, samo sa loptom. I tako 15 ponavljanja. Možemo da počnemo. I 15. Treća vežba. Legnemo na stomak. A loptu stavimo. Držimo je između nogu. I podižemo noge od poda i stegnemo zadnjicu. Znači kako rinemo, stegnemo zadnjicu i spustimo. I tako 15 ponavljanja. Možemo da počnemo. Poslednji. Sljedeća vežba. Podignemo se kao u most i nogama loptu pomeramo napred-nazad. I tako 15 ponavljanja. Deset, još 5, 4, 3, 2 i 1. Zatim sljedeća vežba.
stanemo u bridge i spustimo se. Znači radimo običnu vežbu most. Samo što se ostavimo na loptu. I 15 ponavljanja možemo da počnemo. I još jedan. I 15. Malo teža varijanta od običnog mosta jer ovdje se loptom i golji balans je malo. Sad ćemo da probamo jednu vežbu u visokom skleku i treba da podignemo jednu nogu ka gore. Radimo 10 ponavljanja jednu nogu i 10 ponavljanja drugu nogu. Možemo da počnemo. Pazite samo da ne padete s lopte. Stegnite zadnjicu gore. On nije ni malo lako kako izgleda. Još jedan. Mijenjamo nogu. Pet. Još 5. 9 i 10. Sljedeća vežba. Radimo sklekove do položaja. Radimo sklekove 10 puta. Možemo da počnemo. Još jedan i 10. I posljednja vežba. Držimo loptu iznad glave i radimo obične trbušnjake. 15 ponavljanja. Još jedan. I 15. Ovdje stezanja. Loptom možete pođeti tamo da se naslonite, da istegnete leđa. Možete da se isto da leđa.
mišiće fleksora kuka. Jednu. Drugu. Možete da sedite na njoj, da istegnete noge. Dobro. Isto za leđa. I to je to. Završili smo još jedan trening. Ovaj trening bude radi svi i žene i veoma je koristan. Ukoliko vam se dopao ovaj video, vi lajkujte, a ukoliko želite da dobijete još ovakvih videa, vi se prijavite na moj kanal i podelite sa vašim prijateljima kako bi i oni mogli da vežbaju sa nama. Vidimo se nekom od sljedećih videa. Ćao! Thank you.